stalno dobijam pitanja kako se treba funkcionirati. Da li se funkcionira individualno ili sa zajedničkim novčanikom. Opet potenciram kad pričamo o partnerskom odnosu, vezi, braku. Partnerski odnos individualno gde živimo, to je već druga priča. Ali pričam partnerski odnos, veza gde je zajednički život i brak. Da li trebamo funkcionirati odvojenog novčanika? Moje mišljenje, moj lični stav je da ja ne poznajem ljudi koji imaju dobar brak, dobru vezu, gde imaju različite novčanike. Zašto? Zbog toga što tu nešto ne štima. Ako ja krijem svoj novac od mog partnera ili on krije od mene, šta mi gradimo, o kakvoj vezi pričamo, o kakvom braku pričamo. Ali uvek je tu taj balans. Moje potrebe, tvoje potrebe. Ni moje potrebe nisu iznad tvoje, ni tvoje potrebe nisu iznad moje. Moramo pričati, što kaže moja baka, o jednom domaćinskom funkcionisanju. Ona stalno zna potencirati i to je neka stara demagogija razmišljanja i kad se navratim na to i kad poslušamo sve stare osobe koji nama pričaju za neke stvari, vidimo da ima tu baš puno logike. Moja baba stalno priča, sinko, gde u braku neko od nekoga krije novac, radi iza leđa, nema tu napredice, nema tu beričeta. I to je možda starinsko razmišljanje ili neko uverenje ili neki introjekt koji sam ja progutala, ali to kod mene funkcioniše. I ja to ne želim da menjam i mislim da to treba tako i da bude.